Kenya Basat. Skromne očekivanja, od sebe ću dati sve o sebe, predstavit ću neku novu muziku koju sam radio poslednje vreme i očekujem, naravno, uvijek dobar program. Ja mislim da je to bio korak 2010. kada sam rešio da samostalno otvorim izdavačku kuću i tu sam priključio dosta drugara koji su isto bili umetnici u istom žanru i skupili smo se, svi smo iz iste zemlje bili, razvijali stil muzike i borili se za naše mesto i već od 2012. to je dalo velikog rezultata, počeli smo svi da putujemo i to je u stvari bio jedan korak koji tada nismo znali, sada znamo. Iskreno, tek poslednje vreme sam počeo da obraćam pažnju i zasigurno tvrdim da u istom žanru Shogun projekat je ubedljivo prvi trenutno od onog što sam ja čuo i sviđa mi se. Trenutno u procesu su saradnja sa dva velika artista u tom žanru, Liquid Soul i Morten Granau, i to će izaći za Biboga Records, koji je isto trenutno jedan vodeći label, i tako da, to je trenutno, na to sam fokusiran. To je osjećaj ispunjenosti koji se poredi sa onim momentom kada ostvariš neki svoj san koji si od uvek želeo i eto, to je tako nešto, najpribližnije. Među svim zemljama postoji jako velike razlike i to je jako velika lepota ove muzike. I od Brazila i Meksika do druge strane Japana i Australije svako reaguje na drugačiju muziku, na drugačije delove pesme, na drugačije momente i drugačiji muzičari, a to je artisti, DJ-evi su popularni, drugačiji u svim delovima sveta i to je ono što je jako lepo u ovoj muzici. Progressive trance ili psychedelic trance muzika, kako god je nazivaju trenutno, kako kome odgovara trenutno, to je najpribližnije hippie muzici koja je nekad bila. Možda neki to ne vide, ali to je jedina muzika koja i promoviše i različite vrste oblačenja, svoj neki stil i po festivalima se taj isti duh vidi koji je nekada bio u hippie eri kada su se svi eto družili, peace, love, unity, respect. Kao i uvijek, ja ću dati sve od sebe, a oni da se provedu ako uživaju.